Dragi gledalci, dobrodošli u Spotlight, u kome večeras imam veliko zadovoljstvo da u studiju imam ljude koji će vas sigurno zanimati, a i ljude za koje mogu da kažem da su i moji prijatelji, što neće umanjiti moju oštrinu prema vama. Šalim se, naravno, da ćemo pričati normalno. Tu su, da odmah vas predstavim, Rade Zalad. Dobro večer. Znamo ko je Rade Zalad. Da vas posebno ćemo na vi ili na ti da rešimo dilemu. Šta vam... Nikakav problem, dobro. Može i na ti. Ja sam na ti, pričao o futbolu. Da, futbol, u sportu smo, kao da smo na tribini neko. I Đorđe Sibinović, koji je i advokat i notar međuvremeno, ali da kažemo da je imao i sportsku karijeru, bio si golman, imate tu zajedničko u Metaloplastici. Ne znam koji po redu golman, ali nije ni važno. I veliki zaljubljenik u futbol. Ja volim često kombinujem tako ljude koji su iz različitih profesija, jer sport je stvarno, pogotovo futbol, jedna ozbiljna ovako fenomenološka stvar koja zadire u mnoge teme. Pa evo, da početak samo da čujem kako se vas dvojica znate, jer sam ja Radeta ranije zvao, a Đorđe je sad isposredovao da se pojavite u emisiji zajedno. Pa Đorđe i ja smo dugogodišnji prijatelji. Naravno, to što smo golmani, to je jedan plus više u našoj komunikaciji. Godinama se poznajemo, dobri smo drugari, čujemo se redovno. Imamo tu i trećeg našeg drugara Miju, koji je Sajđija i veliki partizanovac. Tako da smo protekli godina mnogi utakmice zajedno gledali sa Partizanove istočne tribine. Da naglasim da je Đorđe i književnik i to ozbiljan. Ozbiljan književnik. I kolumnista. Ja sam pročitao, to je nizvodno jako dobar roman. Pa evo da čujemo i tvoju verziju ovog poznanstva. Može da već označi početak razgovora o fudbalu. Kako se ja poznajem sa Radetom Zaladom? Pa zato što je fudbal u stvari najvažnija stvar na svetu, ne samo sporedna, što ćemo pokušati danas da dokažemo u tvojoj emisiji, jer je fudbal, kako bih rekao, najveće polje slobode i popularne danas reći demokratije. Ja sam dovoljno mlađi od Zalada da je on bio moj idol u generaciji koja je možda dostigla posle Partizanovih beba najveće visine u sportu na čelu sa Bićetom Mladinićem. I onda sam imao sreću da prilikom ovako jednog boravka na turniru od Radeta Zalada i od te cele generacije dobijem intervju, autogram. Kada smo Rade i ja počeli da se družimo i kada je to društvo preraslo u ozbiljno prijateljstvo, ja sam se tek tad odvažio da mu odnesem to i da mu pokažem i da kažem, vidiš, ja sam bio zaljubljen u tebe, imao sam tvoju sliku, a sada smo najbolji prijatelji. Eto, to je moja verzija priče i sve što je Rade rekao, naravno, ne samo da je tačno, nego je mnogo manje od onoga što bi trebalo reći u našem nežnom prijateljstvu, jer ti sam znaš, kad se grobari vole, onda je to više od ljubavi. Da, vidimo, Rade je došao u ovoj majici. I to je fudbal, evo, objasni nam, vidimo, tu piše grobari Šipovo, ima neki motiv. Pa, moj otac je iz kraja tog, iz Šipova, iz sela Pljeve, s izvora reke Plive, iz jednog predivnog kraja, Bosanske Krajine. Što sam stariji, mene sve više vuče da odlazim tamo i ja 4 do 5, možda i više puta godišnje, odem da obiđem taj kraj moga oca. Prošle godine sam postao i ponosim vlasnik jedne male nekretnine, stan sam kupio u Šipovu. Tako da, ti momci su me zadužili mnogostruko, oni su prošle godine za 1. avgust kada se pravi ta grobarijada. Kada oni prave grobarijadu, pozovu Delije iz Šipova. I onda svi zajedno vesele se tog dana, druže se. Apsolutno, ja to želim da naglasim, jer ovim prilikom pozdravljam i Delije, jer su oni stvarno izvanredni momci i oni su zajedničkim, da kažem, naporima i snagama u centru Šipova oslikali moj mural, što me dovelo do suza. Ja, kad mi otac umro, nisam zaplako, a kad sam video to, stvarno je jedan fantastičan gest. Ovo je nešto minimalno što ja mogu da se odužim njima, jer su mi poklonili neki dragi ljudi koji više nisu među nama, korona ih je odnela, su mi poklonili ovu majicu i evo, ja koristim i ovu priliku da na ovaj način izrazim svoju zahvalnost za sve ono što, za ljubav i za pažnju koju oni meni pružaju. Evo i to je fudbal, evo šta on nosi. Posle toliko godina od prestanka ove igračke karijere, ne mislim na trenersku, ali ono kada ste u žiži interesovanja publike, setili se i posvetili vam mural, stvarno fantastično. Pa, mnogo je tih dečaka koji su danas tamo, nisu ni bili rođeni kad sam ja igrao fudbal, ali eto,
Taj kraj je inače iznedio dosta poznatih sportista, poznatih i boljih nego što sam ja, naravno. Pokojni Radomir Antić, pa je recimo Raduljica, pa je onda Darko Miličić, pa su braća Pjetlovići, pa su braća Kačari, tad je i Slobodan. Ozbiljan kraj. Ozbiljan kraj, da. Zanimljivo. Da, jeste. Da, evo pre nego što damo Đorđu reč, da možda zajedno pogledamo jedan prilog kada su ovde gostovali Den Tana i Sergej Trifunović, pa ćete lako da se nadovežete i bit će jasnije publici zašto ste vi u ovoj emisiji zajedno. Sport i kultura su veoma blizu. Ja mislim da su bliže sport i kultura nego sport i politika. Da vežem na ovo što je rekao Den Tana, da je potreban talent. Mijač je rekao jednu fantastičnu rečenicu, kaže, fudbal je kao i košarka, kao i pozorište, mesto velike pravde. Sve se vidi na terenu. Da si u sportu i da si u kulturi, govorimo o glumi i o stvarima, moraš da imaš talenta. U politici možeš da foliraš. Gluba nema lice glumca, dakle, glumac nisam ja, Marlon Brando ili Robert De Niro. Gluba je interaktivni prostor između dva čoveka koji nešto rade. Znači. Isto je i sa igračima, znaš, ono kad kažeš, pa što mu ne daš loptu? Kad je očigledno da treba da da. Više volimo razmenu lopte nego uzmi, driblaj, sevaj, ne sam, safete. Evo, dosta se toga rekli u ovom kratkom prilogu, Đorđe, razumljivo ti je ovo, pretpostavljam se. I u stvari da počnemo od ovoga da je sport mesto velike pravde. Tu se stvarno, uglavnom, sve vidi. Bar kad o terenu pričamo. Svet bi trebao da bude mesto velike pravde. Pošto to, nažalost, nije moguće, on je morao da organizuje izolovane prilike među kojima je sport jedna od očiglednih, da bi to što ne može da se desi kao univerzalni događaj stanja naše populacije ili vrste, se desi kao jedan isečak koji predstavlja ogledni model mogućeg. I zbog toga to sport jeste. Sve što se danas dešava sa sportom samo su pokušaji da se ta uzornost sporta kao modela na neki način naruši i da mu se oduzme taj pijedestal ili ta vrsta i da se on svede u rang senzacija pomoću kapitala i moći svih ostalih nekih, kako bih rekao, stvari koje kvare ovaj svet. Dakle, fudbal je u tom sportu najočigledniji primer zbog svojih karakteristika, zbog svojih osobenosti, zbog broja učesnika i zbog potrebe da sve to što dovodi do pravde u fudbalu mora biti dovedeno do savršenstva da bi se pokazalo kao krajnji rezultat. I to je na neki način jedna komparativna prednost fudbala kao sportske igre u odnosu na ostale igre, gde imamo manji broj učesnika, gde imamo manji prostor u kojem oni deluju i gde imamo manje prilike da se ta ljudska povezanost radi cilja koju igra ima, a fudbal najviše pokaže kao ta uzornost. I zbog toga fudbal ima ta, kako bih rekao, veliki značaj, bez obzira šta ljudi mislili o njemu i da li smo mi koji gledamo fudbal samo neodgovorni mladići koji piju pivo i navijaju za gol više. To naravno nije istina. Da. Šta kaže Rade na ovu malo pređašnju priču Den Tana i Sergeja? Pa, ja bih iskoristio priliku da parafraziram velikog Bill Shankly-a. Kada su ga pitali da li je fudbal najvažnija sporedna stvar na svetu, pitanje života i smrti, on kaže, ne, gospodo, totalno sam razočaran vašim stavom. Fudbal je mnogo više od toga. Tako da, to su... U toj njegovoj misli, u toj njegovoj rečenici je rečeno mnogo toga. Znači, 250-60 miliona ljudi, 4% svetske populacije, igra aktivno fudbal. Magija fudbala je od prvog dana kada se pojavio, ne znam, pre 2000 godine u Kini, u tim nekim početnim oblicima, pa do kraja 19. veka kada u Engleskoj Sheffield bio prvi fudbalski klub, dolazimo do toga da je ta magija opčinala svet i traje i dan danas. Menjaju se generacije, menjaju se uslovi, mnoge ratove smo prošli kroz sve ove 100 i nešto godina, ali, ne znam, fudbal ne gubi ni trunku na svojoj privlačnosti i magiji. On je spojen sa mnogim stvarima, evo, videli smo umetnost, politika, rat, mislim, svuda ga ima fudbal, ali kad pogledam, nije bitno, setimo se Maksimira, Bobana i tih stvari, ne sada bi osuđivali nekoga, nego kao nešto što je bio deo nekog procesa, mogu i u Beogradu to sve da se desi, da je bila neka slična utakmica, ali ajde da se vratimo na umetnost. Evo, Đorđe, u svojoj knjizi čak imaš jednu priču gde spominješ
Radeta Zalada. Takođe u knjizi Nizvodno ima onaj deo gde ovaj došljak iz Afrike, zavodio sam mu ime sada, uglavnom ima svoje iskustvo na fudbalskom terenu, tu se vrti igra i tako dalje. Često pisci vole da ubace fudbal i imaju neku fascinaciju time, da govorimo o filmu i Kusturici, na primjer. Evo da čujemo tvoje motive. Pa, dobra dramaturgija je isto što i, kako bih rekao, dobra strategija fudbalske igre. Znači, raspored događaja, uloga likova, značenje i sižejne veze u strukturi štiva, ko dobro poznaje i književnost i fudbal, mnogo liče jedno na drugo. Tako da je fudbal i zbog toga bitan da vi možete da 11 različitih ljudi uklopite u jednu skladnu celinu koja može da izvrši taj zadatak na najoptimalniji način u jedinici vremena koliko traje ta sportska igra protiv drugih 11 ljudi koji žele to isto da postignu vama, što vi želite da postignete njima. A što se tiče moje književnosti, ja sam uvek pokušavao da je organizujem upravo tako, kao jednu dobru strategiju priče u kojoj će biti puno mesta za ne skretanje pažnje, nego za odmaranje čitaoca u odnosu na glavni narativni tok sa takvim epizodama kakva je jedna iz Radetovog života. Možemo da čujemo ukratko. Pa, ja ne znam da li da ispričam Rade ili ja, ali ja samo hoću da kažem da je inače... Opisat će to lepše. Naravno. Da je moj manir da priče mojih najboljih prijatelja pretvaram u svoju književnost, uz naravno njihovu saglasnost, na način koji je adekvatan pre svega knjizi koju pišem i tome da deo njihove intime postane dostupan najšire broju čitalaca. Vidite ko je Rade Zalad, to svi znamo. Njegov brat ništa nije manji i manje lep nego što je on i sa svojim roditeljima. Skrupan, da. Sa svojim roditeljima, ka mestu u koje je Rade sa toliko toplina opisao na početku, u jednom malom fići krenu da provedu letnje ferije i u jednom trenutku, prolazići kroz Bosnu, Radetov tata zaustavi tog fiću u kojoj su oni jedva stali i dugo, dugo stoje bez prava nijednog člana porodice da se obavesti šta je razlog tom iznenadnom zastoju. Rade kao ovako najhrabriji, pošto su golmani uvek najhrabriji, odvaži se da upita svog tatu zašto oni stoje, a tata sa dosta mira i možda jedna filozofske ubeđenosti u ispravnom svoje pozicije kaže, vidiš, kaže, ona goveda tamo. Pa kaže, vidim tata. E, pa kaže, ne znaš ti, sine, kad se bosansko goveče zaobada, može sve da nas, kaže, razvali ovdje. Da, kaže, prođu oni, pa ćemo onda mi. Znači, bi uvedio razlog ovdje. Da, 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 on, mi smo inače imali fiću kojim smo krenuli na odmor tog leta, naravno. Uvijek me to fasciniralo, gde su se koferi stavljali? A, ne možete da verujete, između zadnjih sedišta jedan kofer, a neke lopatice i one kofice su bili ispod mojih noge. Nema gepek, mislim. Da, iza mene je sedeo brat, iza tate je sedela majka i mi smo išli nekim raspalim fićom koji je otac kupio iz David Pajića, jer je to bio pola sanduk za alat, a pola su bila dva sedišta. I onda je on izbacio onaj sanduk za alat, pa smo mi ubacili zadnje sedište, zadnju klupu i tako smo dobili četiri mesta. I krenuli smo, došli smo do Spačve i krene neko neverovatno nevreme. I u jednom trenutku shvatim da smo otac i ja i svi smo do iznad članaka u vodi. Zašto? Sajtne su popuštale i punile su taj auto. Mi smo onda na prvi parking, one lopatice koje su predviđene za morsku plažu i one kofice i izbacuju vodu i tako dalje. Pošto je moj otac bio jako pažljiv vozač, on je, ne znam da li u četvrtu brzinu ubacio taj auto kad smo ga kupili, i onda smo prolazeći kroz Bosnu, to je beskonačno putovanje, znači od Beograda do Šipova ima 400 km. Da, pa mislim, 12 sati se putovalo. I onda, brat i ja smo imali jedan karton na kome smo zapisivali koga smo sve pretekli usput. I onda dva čoveka na biciklima, jedan traktor, jedna zaprežna kola i tako dalje. Nijedan automobil, naravno. I onda smo došli do te livade gde su ta goveda pasla i on je ukočio. Inače, leteli smo 60 na sat ili 50. I on je kod, šta je bilo? Pa slušaj, sine, kaže, kad se ova zaobadaju bosanska goveda, tu ništa nije sigurno. I mi smo onda, a mogli smo da, mislim, to je 300 metra, 200 metra, jedva ih vidiš. Nije bio siguran. Ali nema, to je ta epizoda koja se Đoletu dopala.
I vrlo često je prepričavamo. Da. Ona se meni nije dopala. Ona se dopala čitaocima moje knjige, jer nema čoveka koji je pročitao knjigu, a koji me ne pitao odakle, kako si to smislio? Pa ja nisam hteo da im to otkrijem do sada, evo sad ko bude gledao... Dobro, da, mnogi su igrali futbol, malo njih se našlo u nekom romanu. Ovako. Da, eto, da. Pa ne, treba znati prave ljude koji će iskoristiti tu vašu neku da. Anegdotu iz prethodnog života i ubaciti vas u roman i to je, jel tako? Jeste, jeste. Jest. Besmrtno sad, ako sam u... Kako, u knjizi, naravno. Onda je to, pa, je to. Ja pročitao. Ej, da. Ajde da čujemo jednog Đorđevog kolegu, Nenada Novaka Stefanovića, isto poznatog i popularnog pisca, koji je gost u ovoj emisiji isto pričao o fudbalu na svoj način. Ali zanimljivo je da su upravo dva stadiona, Brska i Jugoslavije, bili na mestu gde su danas stadioni Partizana i Zvezda. Ja to vidim kao jednu stalnu tendenciju brisanja istorije. Brisanje one istorije koja je iza mene. Znači, sve počinje od mene. Od nas, od ne znam, sve je počinjalo od 45. Pre rata nismo imali ništa, onda su došli Nemci i uzeli nam sve. A onda smo došli mi i napravili smo sve što imate danas. Drveni stadion koji je imao kapacitet 35, za 35.000 ljudi. Beograd tada ima 350.000 stanovnika. Znači, stadion za 10% stanovnika. To je kao da sada u Beogradu imamo stadion od 200.000 ljudi. To govori koliko je fudbal bio popularan u Kraljevini Jugoslaviji. Kapacitet. Dakle, popularan je i mi kažemo, pa dobro, nema veze. To zaustavljamo i to nije postojalo. I te kako je postojalo. Da, ovde pričamo isto, pričali smo o istoriji fudbala u Beogradu, gde su stadioni BSK i Jugoslavije bili na mestu gde su danas stadioni Partizana i Zvezda. To malo ljudi zna, na primjer, možda vi znate, ja ne znam. Ali i pričali smo eto kako je taj fudbal imao jake temelje, puni stadioni i ono vreme, čujemo, 35.000 mesta je bio kapacitet tog stadiona. I da li nam to smeta isto danas, recimo, odnosno recimo na tvoju prethodnu karijeru, način kako je postala ta liga, da se to polako nekako kao da se to briše i zaboravlja? Pa činjenica da bez prošlosti nema budućnosti. Ja ću vam navesti jedan primer iz moje porodice, imam dva sina, Stefana i Nemanju, 90. i 93. godište, i pošto su obojice trenirali naravno u mlađim kategorijama Partizana i onda dolazeći na stadion jednog dana sretnu Štefa Sjepana Bobeka. Ja kažem, dobran bata Štef, samo da vas upoznam, ovaj moj sin Stefan, koga inače zanimaju te stvari, čitao je i tako dalje, a ja sam pre toga uzeo knjigu koja je izašla Partizan od 45. pa nadalje. I onda je on čitao tako neke delove i on je tad bio neki devetogodišnji, osmogodišnji dečak i ja kažem, ovo je sine najveći igrač koji je Partizan imao, Stjepan Bobek, i on se rukuje s njim i kaže, da, ja znam, vi ste, čekaj, Štef, dali 452, igrali ste 450 i ne znam, dve utakmice, dali ste toliko i toliko golova. I ovaj čovjek u čudu kaže, ti Boga, šta je ovo? Šta hoću da kažem? Sva ta deca koje dolaze danas da igraju, oni ne znaju šta je preključe bilo. Njihovi roditelji, njihovi učitelji, njihovo okruženje, mora da ih upozna sa veličinom klubova i sa ljudima koji su godinama stvarali ta velika imena kao što su Zvezde. Ne možeš da budeš veliki bez tog Absolutno. Znanja. To ti nadahnjujete u svakom slučaju. Lepo je rekao prethodni sagovornik da oni svi misle da od njih počinje istorija. Nije tako. Neko je ugradio živote, godine, truda, rada da bi mi bili danas to što jesmo. Tako da danas se suviše brzo živi, danas je sve na internetu. Danas, mi smo po ceo dan, evo i Đorđe, svedok, da smo mi po ceo dan igrali loptu, koristili svaki mogući trenutak da izađemo iz kuće krišom i da igramo fudbal i da se posvetimo tome. Međutim, danas se radi ode i odigra se neka igrica, uđe se na Instagram, uđe se na Facebook i koje sve te
ove aplikacije postoje na modernim telefonima i to odlači pažnju. Nema dece koja gore, koja žele da budu sportisti, da budu sportisti, ali na onaj pravi način. Ja kad radim, kad sam završio karijeru, imao sam sreću da sam imao fantastične trenere od Stevana Vilotića koji me selektirao u Partizan, pa ne znam, kasnije Vladica Kovačević, pa Toma Kaloperović, Biće Mladinić, a da ne govorim Miloš Milutinović. Pogledajte koje su to imena. A što se golmanskih stvari tiče, Aleksandar Atanacković koji je napravio Šoškića i Ćurkovića, i ja sam posle toga imao sreću da mi Šole bude 5 godina trener, razumete? I to su neki, to su idoli. Ne možete da se bavite ovim sportom ako nemate idola. Sa nekim s kim ćete se identifikovati. Tako da ja u tom svom nekom razvojnom putu sam imao strahovito sreću da radim s takvim ljudima, sa kvalitetnim ljudima koji su na pravi način nas upućivali. Ja kako sam počeo da radim kao trener, imam 2 osnovne stvari koje sam svima govorio mojim učenicima. Počeoši od Kralja, pa ne znam, Vlade Stojkovića, s kojima sam jednim, drugim, dugi niz godina sarađivao. Prva stvar koju im na prvom treningu kažem, momci, nemojte nikad da dozvolite da ja želim više uspeh od vas, vaš uspeh od vas. I druga stvar, ako niste sebi sposobni da oprostite grešku, nemojte da radite ovaj posao. Jer naš posao je povezan sa greškama. Što ih manje pravi, što si bolji. Ali ne smete da koncentriš i odvuče pažnju. Naravno. Da. Desi se da u prvoj minuti utakmice napraviš glupost, primiš gol i šta ćemo sad? Da prekinemo utakmicu? Da. Ne, ti možeš još 90 i kusur minuta da braniš i da budeš najbolji što je moguće u tom trenutku. Da, evo, možda, Đorđe, nastavit ćeš samo da dam primjer možda i Noleta, koji je možda dobar primjer, Novaka Đokovića, koji nevjerovatno pažnje i brige posvećuje susretu sa veteranima. To znam, jer sam lično video da li je to Agassi ili nije važno, ali uglavnom možda za klince neki igrači u kojim oni ništa ne znaju, ali važna je ta tradicija. Ja ne znam tvoje iskustvo, ali znam kao mali da sam gutao i one čak one olimpijade neke, to što stalno smo bili u nekom finalu, da li smo uzimali, nismo, sad sam zaboravio, ali to je neka strast koju mora da imaš ako hoćeš da budeš dobar u tom sportu, mora da znaš njegovu istoriju. Pa to je kultura šampiona, što Đoković nesumnjivo jeste, prema tome tu uopšte nema govor. Ono što sam ja hteo da kažem na ovu temu je da su naše generacije odlazile na utakmicu kao što su prale zube. To nije bilo pitanje da li se ide na utakmicu. Mi smo odlazili na treninge, jer nama utakmice nisu bile dovoljno. Utakmica je jedna predstava pred publikom u dresovima u kojoj sada vi ne možete da otkrijete tajnu, kako se dolazi do tog sklada što čini vaš omiljeni klub ili što čini lepotu jedne ekipe. To se mora videti na treningu. To nije bilo gubljenje vremena, nego način od toga kako se postavlja ekipa, do toga kako se vežba veština, preko toga kako se obuzdava suvišak energije svakog pojedinca koji čini tu ekipu. U stvari, posle se na utakmici samo pokazuje kao jedna upakovana, fina, lepa stvar koja se izvodi pred publikom, ali se put do te tajne otkriva preko toga što si bio na treningu. A onda ćeš u životu znati kako da organizuješ svoju radnu sobu, kako ćeš da organizuješ autobus kada ideš na ekskurziju, kako ja danas organizujem rad u svojoj kancelariji gde imam 20 ljudi, što je kao da sam trener 2 kluba, a ne jednog. I to je ta strast. Prema očiglednom primjeru kako se neposredni život pretvara u jedno iskustvo i znanje kojim ti bivaš bolji i za druge stvari, a ne samo za to. Jer si ti tu gledalac, ti tu nisi neposredni učesnik. I ti kad vidiš kako ćeš jednog neobuzdanog talenta da ograničiš u, kako bih rekao, njegovim ispadima i viškovima, da bi on sarađivao sa svim članovima kolektiva i zbog njegovog, i zbog grupnog rezultata, ti onda vidiš šta je veština međuljudskih odnosa, šta je intersubjektivnost, šta je lepota života u kolektivu. Ne može dete koje sedi 8 sati uz kompjuter, ono je najbolje na svetu u svojoj sobi. Ono ne može da osjeti tu strast jer nema interakcije, jer nema drugog, jer nema doprinosa, jer nema te sinergije. Samo u dodatku moje i tvoje rezultante mi pravimo zajednički cilj. I u tome je fudbal neodoljiv, jer ima najviše učesnika. Zanimljivo mi je ovo što je Rade rekao na početku
kad su pomenjali Šipovo o tome da i Delije i Grobari dolaze da. Zajedno da. Da se druže. Također smo pomenjali ovo malo pre u prošlosti Stjepana Bobeka, da. Ali ta priča o poštovanju možda je najbolje objasnio još jedan od sagovornika ove emisije, da pogledamo i taj prilog. Gerard Prekaz je ovdje gostovao i rekao nešto upravo o ovoj temi. Nema poštovanja prema ljudima, nema respekta, nema ljubavi, nema iskrenosti, nema ono što bi, što je krasilo nekad Beograd. Ljudi se pozdravili bez kapu, šešir, pa evo, ja ću da ispričam najprostije, te najstarije generacije, počeš i od Rajka Mitića, Bobeka Sjovi. Ja kad, gde god da sam vidio Rajka Mitića, primjer da je, ili Boru Kostića, ono se šeširili kape, oni skidaju ti, pošto, samo priđi, kaže, dobar dan, bata, Rajko, kako ste? O, preki moj. Skida šešir. A doživio sam da treniram decu, već 20 godina sam radio sa decom, dođe mi dete od 13, 14, 15, znači, kaže, čao, trener, koji govori, čao. Preki je ovako iskreno i ovako kako je brzo na reči, objasnio. Nije brzo, to je to. Suština je to. Znate o čemu se to radi? Izgubila se hronologija postupnosti postizanja ličnih ciljeva u životu. Svi hoće sve danas i odmah, ne uvažavajući uopšte postojanje bilo koga drugog na svetu, sem te svoje histerične senzacije da to mora da se desi. Ali ovo što kaže Preki, taj Rajko Mitić i Bobek su uzvraćali pažnju prema njima. Znači, oni i ti kad vidiš njih, ti kaže, ja ću sutra biti Rajko Mitić. Obavezujete na neki način to i vaspitavate. Pa ja kad god sam sreo bilo kod tih gromada, nebitno da li su Zvezdini, Partizan, pogotovo ti koji su istorijske ličnosti, po mene što se fudbala tiče, ustaneš da ih pozdraviš. To je minimum što ja mogu da pokažem prema njima. Ali, Igore, jedna je stvar jako bitna. Kuća. Šta si poneo iz kuće? To je isto tako jako, jako bitna stvar. Kućno vaspitanje. Ili ga imaš, ili ga nemaš. Da li ti roditelji imaju vremena da se bave sa vama i da vam ukazuju na te propuste koje ste imali? Ili su to ljudi koji će te upozoriti i reći, vidi, ovaj stariji, moraš prvi da mu kažeš dobar dan. Ja danas, evo, 65 godina imam u mom kraju, kad god prođem pored bilo koga, bilo to dete ili bila starica neka ili čovek mojih godina, ja kažem dobar dan. I onda oni moji majici koji ima 87 godina kaže, jao što vam je fin sin. Ali nije, to je vaspitanje. Čude se finoći. Da, pa čude se ako kažete dobar dan u današnje vreme. Jer živimo u ovim zgradama, u soliterima, sve su individue za sebe, niko se ni sa kim ne druži, niko nikome dobar dan ne kaže. I onda kad nekome najnormalnije kažete dobar dan, onda dobijete kompliment. Da. A tu biste bi mogli sada da skrenemo pažnju na društvenu funkciju fudbala. Trenažni proces nekad je bio proces sekundarne socijalizacije gde je kolektiv doprinosio da ono što možda i nema kod kuće, dete stekne u kolektivu treniranjem, jačanjem i usvajanjem vrednosti i u odnosu na fudbal, odnosno na sportsku igru i u odnosu na druge učesnike u njoj. Danas je interes klinaca koji dođu na fudbal samo da budu Vlahović ili Luka Jović. A ne da kažu treneru dobar dan i da stanu pred njim mirno, jer to je Gerard Prekaz. Nego mu kažu čao. Da. I to je takođe jedna funkcija koju je fudbal izgubio, ne zato što mu više nije potrebna kao sportskoj igri, nego zato što su okolnosti društvenih prilika sada takve da je on postao nemilosrdan rasadnik, kao bih rekao, kapitala, a ne vrline pojedinca koji treba da ga igra. U mom Partizanu, izvinjam se, bio je običaj da trener ode i kontroliše na polugodištu vaše ocene u školi. Naravno. Ako imate negativne ocene... U omladinskim selekcijama. Odlazili su i kontrolisali su. Ukoliko imamo negativne ocene, ne može zabraniti da trenira. To je najgora moguća kazna, ti zabraniti da dolaziš na treninge. Ja sam imao sreću, pa ne znam, nisam bio tako loš đak, pa sam bio redovan na trenizima. Ali, evo, to su pedagozi ljudi. Pokojnička Stevan Vilotić, Ćele. Ja sam bio, ne znam, član pionirskog tima, uvek sam bio, ja mislim, sa 14 godina sam imao ovu visinu
I onda dođem na trening, treniralo se, ne znam da li se vi sećate, Partizanove šljake. Da, kako ne. I onda da. Mi kasa, plastična lopta je u pitanju i kad te udari, ovaj, piše mi kasa jedno dva meseca na butini, razumete? Ne silazi, pečatirate kao žigostete kao kaubojski film. Pokretni reklamni. Tako je, panel, tako da. Je. I sad je to neka fjaka, što kaže Dalmatinci, što je pokojni Biće govorio, i vetar duva, tvrdo, oni kako god šutnu u gol, kako god šutnu u gol. I kad Ćele sad umjesto da me uhvati za uvo i da me izbaci s treninga, on prekine trening, dođe i zagrli me, pošto sam ja bio ovaj, više od njega, on me zagrli i kaže, Rade Rode, jesi ti danas za rad ili si za lad? Ja kažem, on za rad. On je poeta i poeta. Da, da, Šapčanin. Ja kažem, za rad. Ajde, radi, radi nešto. Ajde, radi, odbrani nešto, radi nešto. I razumete, i on me potpuno vrati da. U trening, vrati me i ja odradim izvanredno trening, umjesto da me uhvatio za uši, ja bi da. Onda se bunio, sutradan bi bio totalno neraspoložen i tako dalje. Eto, to su pravi da. Pristupi ljudi koji razumeju šta je fudbal. Baš sam teo da postavim i to sledeće pitanje, jer si naveo niz neverovatnih fudbalskih imena koje su ti bili treneri. Pa evo, ko je ovako možda ostavio neki najjači utisak, možda nije ni pošteno izdvajati, da, ali pominio je i Đorđe Biće Mladinić. Ne, pa to je ikona. Da neko to je trener iz Splita se adaptirao i na ekipu i na Beograd i ostavio najbolji rezultat svih vremena u to. Ja ću, pitate me za moje mišljenje, bit će Mladinić. Yeah. Odmah, kao i stopa. Znači, to je trenerska ikona. Biće bio neponovljiv, jedan nesvakidašnji lik za to vreme u futbalu, ali čovjek od koga se znao red, rad i disciplina. To je to. A s druge strane, što se tiče mog posla, dva divna čovjeka, Milutin Šoškić i Aleksandar Atanacković. To su ljudi kojima dugujem veliku zahvalnost za sve što sam u životu radio. Đorđe, tvoj... Ali evo, ja moram da kažem, ja sam bio na južnoj tribini kad nismo dali da Biće Mladinić napusti Partizan. Ja imam tri velike ljubavi kada je Partizan u pitanju. To su Biće Mladinić, to je Miloš Milutinović, to je Ivan Golac. Imajući u vidu moju, ja nisam zapamtio bebe, bio sam tek rođen, to mi je tata pričao, to sam gledao. To su ta tri Partizana zbog kojeg bi ja umro za Partizan. Mislim, čak bi se od života vrlo lako rastao. To su Biće Mladinić, to je Radetova generacija, to je Čava, Miloš Milutinović i Mance i to je Ivan Golac. To je taj Partizan za koji sam ja mislio kao klinac kad sam počeo njega navijam da pravi razliku odnosno druge sportske kolektive. To je srce, to je gol više, to je to svi za jednog, jedan za sve. To je, kako bih rekao, jedna socijalizacija želje da svi budemo ne isti i jednaki, nego da svi učestvujemo u svojoj mogućnosti rezultatu koji zajednički postižemo. Šta reći o toj generaciji, da ne pominjem sad opet igrače, da se od bilo koga ne oglušim, kad imate Ivančevića, kad imate Borotu, kad imate Zalada, kad vam je sve jedno ko je na golu. Kad od svakog treba da upijate, da učite, da vidite ova ima ovo, ona ima ono itd. Znači, ko da si gledao moja pitanja, uvek spomenete nešto što mi je sledeća tema. Izvini, ja mnogo volim Partizan. Ali evo, da spomenu si Borotu. Rade, to je bilo zanimljivo. Ja mislim, nešto čitajući te neke podatke, da u jednom trenutku si ti bio golman omladinske reprezentacije, on seniorski. Ne, mlade. Mlade, pazno, mlade, da. Dva golmana Partizana, on je bio A reprezentativac, ja sam bio golman mlade reprezentacije zajedno sa Aleksandrom Dikom Stojanovićem i mi smo bili prvaci Evrope 78. godine u Mostaru protiv DDR-a. Eto, pogodilo se da u tom vremenskom periodu kad je Biće Mladinić bio trener, imamo dva golmana, dve reprezentativne, najvažnije selekcije da budu iz Partizana. Vrlo specifična ličnost futbalska isto. Petar Borota. Da. Neponovljiva. I životna i fizbalska. Neponovljiva. Kako ste funkcionisali vas dvojice? Fantastično. Nije lako, ipak je to jedno mesto, jedna pozicija u timu, ali evo, baš me zanima sad, posle toliko godina. Pa naprosto on je bio bolji golman od mene. I ja sam bio sretan da mogu s njim da treniram, da učim od njega. I bio mi je podrška u tim nekim stvarima kada sam ja trebao da branim za tu mladu selekciju. I Biće mi je rekao posle one utakmice sa Crvenom zvezdom kad mu je Šestić dao onaj gol i kad je maltene nije stigao ni da se presvuče, nego je otišao
sa stadiona Partizana, kad smo izgubili 3-1 derbi tog novembra, biće mi posle utakmice rekao, eto Rade, vidiš, čekao si, došlo je tvoje vreme. Ti igraj i primaj golove, a ja odgovaram za njih. Zamislite da danas neko kaže takvu rečenicu. Da. Ali svojim verovatno prethodnim radom, trudom, zalaganjem, vi ste stekli neki mali kredit da taj čovek izgovori tu rečenicu. I to je za mene jedan od najvećih komplimenata koji sam dobio u svojoj fudbalskoj karijeri. A što se Pere Borota tiče, fantastičan golman. On je bio ekscentrik, čovek koji je imao svoj način razmišljanja, bili smo i cimeri i družili se ne toliko, sticajem okolnosti, mnogo smo vremena provodili u karantinu. Tako da je i to vreme je bilo oplemenjeno njegovim raznoraznim gafovima i tako ima mnogo stvari koje dan danas, evo danas sam na stadionu bio sa Acom Trifunovićem, pa smo se tako setili i smejali nekih zajedničkih trenutaka, se setili i nekih anegdota koje smo proživeli. Da. Evo, ja ću da kažem nešto kao partizanovac i kao veliki zaljubljenik u fudbal, što se neće svideti ni sportistima, ni piscima. Biće Mladenić i Ivo Andrić među fudbalskim trenerima u Jugoslaviji. Ne zna se da li je bio mudriji, da li je bio pametniji, da li je bio mirniji i stabilniji, da li je bio bolji trener. Da li je imao bolju strategiju, bolju taktiku ili bolji odnos prema fudbalerima i prvoklasnicima. I u Hajduku, i u Partizanu, i u reprezentaciji, bilo gde. Znači, to je, kako bih vam rekao, i onda je on na čelu te jedne piramide iza koje se valja do onih koji prodaju stare novine da sednemo ili prodaju kikiriki i semenke. Znači, naravno da tu mislim pre svega na navijače. I vi vidite da nije potreban vođa koji će da, kako bih rekao, garantuje pogibiju. Neko, potrebna je jedna ubedljiva, autoritativna ličnost kojom se veruje i kojoj se bezrezervno poklanja poverenje. Zato što ga je zaslužila i opravdala, ne zato što je to neko nametnuo. Eto, to je bio za mene. Biće Mladenić u Partizanu, posle njega Miloš Milutinović i na kraju Ivan Golac. Da, evo, pokušao se istakne neke najbitnije stvari. Mogla bi ova emisija dugo da traje, ali sveću se rade utakmice sa Dinamom na Marakani 2-2. Naravno. Da, evo, ja bio sam na stadionu. I bio sam ja. jako dobro znam da si bio. Za mene je jedna od najneverovatnijih utakmica. Jeste. Prvo poluvreme, to odlučuje se o tituli, 0-2. Da nisi bio na golu, moglo bude 5-6-0, komotno. Ne mogu seti više ko je više zujao, Bora Cvetković. Stalno su bili sami ispred tebe. Nisam više znao da li te slučajno ili namjerno pogađalo. To je bilo stvarno neverovatna utakmica. Divna utakmica iz razloga što i Partizan se vratio 2-2 u drugom. Da, penal koji je bio... Izvinjam se, obično gledalcima, igrao sam Marakani. Ne, upravo sam to htio da kažem. To je vreme kad je slet. U Beogradu je slet i Partizanov stadion je zauzet zbog sleta i tako dalje. I žreb je tako hteo da mi tu jednu jako bitnu, odnosno najbitniju utakmicu za našu titulu tadašnju igramo na Zvezdinom stadionu. Bilo je preko 90.000. Ja u Srbiji nisam igrao pred više gledalaca, to je znači privilegija igrati. Krenulo je naopako, autogol Rojevića i Krančar su dali pokojni golove i onda smo mi uspeli drugo poluvreme da okrenemo i da dođemo do tog boda koji nam je u krajnjem ishodu obezbedio titulu. Ali jedna nezaboravna uspomena. Hvala vam na tom, hvala ti na tome što si me podsjetio. Da, jesi bio možda, Đorđe? Ako nisam bio, pa ja ne postoji ni jednog takvica. Pa znači, možda smo se znali, jer da nismo ni znali. Da. Ne, to mi je uvod za priču isto o igraču koji je za mene bio fascinantan. Ja sam tad bio klinac, to je Dragan Mance, i koji je dao gol prvi Lizjenačević, da mogu sada sjećati. To mislim Lizjenačević i glavom. Prekaz je fantastično prošao. Da, centrirao, prošao, da. I upravo su nam gosti bili Žile Zvonko Živković i Stjepan Develić zajedno u ovoj emisiji, pa je stvarno bilo jako emotivno kako su pričali o Manceu, a ti si imao prilike, naravno, i da mu budeš saigrač i cilj. Evo, da čujemo to. Dragan Mance, koji je stvarno radio toliko toga, nažalost, tragično nastradao, u 23 godine imao samo.
Žile, on je Zemunac, na neki način si mu bio i mentor, igrački i drug i sve, ono, to je stvarno bio šok tada. Jeste, ovo je upravo slika sa pred utakmicu Partizan Dinamo na stadionu Crvene zvezde, kada je bilo 2-2. Uvek kad se spomene Dragan, meni zastane knedla u grlu, jako mi je teško da pričam o njemu. Sigurno da smo bili šokirani i to je bila jedna velika tragedija općenito i mislim Keveli Žile, to je teško uopće opisati. Ne zato što ga više nema, pa koga nema, o njemu pričamo najbolje. To je zaista bio jedan vrhunski, predodređen za jednog vrhunskog centarfora. Jedan i miljenik publike i miljenik općenito nogometnog miljeja. Sticajem okolnosti, ni Živković, ni Devadić nisu igrali tu utakmicu, dali povrede ili žuti kartoni, bili su na klupi, na stadionu, ali evo, mislim, tema nam je Dragan Mance. Pa Dragan Mance je jedan nesvakidašnji biser jugoslovenskog fudbala. Čovjek koji je došao iz Galenike u Partizan i za jedno kratko vreme postao idol i miljenik navijača. I jedini koji je do dana današnjeg deca koje se nisu ni rodila u to vreme pevaju o tome, otišao si Dragan, ostala je tuga, uvijek će te pamtiti, grobari sa juga. Znači, ta harizma je neponovljiva. Ja sam imao veliku čast i zadovoljstvo, bili smo cimeri i družili se i neverovatno vremena provodili zajedno. Šta je život? Život je to da je on poginuo u saobraćajnoj nesreći i da prva sledeća utakmica bude Partizan Priština na stadionu Partizana, a ja sam u to vreme bio na pozivnici u Prištini. I ja sam preplekao celu utakmicu. Znači, izgubili smo 1-0 u 93. minutu. Ljubo Radanović je dao gol posle kornera. Mi smo se branili, ali nismo uspeli da se odbranimo. I pravda je zadovoljena u tom 93. minutu. Znači, možete zamisliti tu užasnu atmosferu na tribinama gde niko ne prati šta se dešava na terenu, nego svi na neki svoj način izražavaju emociju za gubitkom takvog jednog bisera. Nažalost. Pa, da vam kažem, meni je teško da pričam o toj temi i evo, ja ću sad se iskoristiti ovom prilikom da ne pričam o Draganu Manceu kao fudbaleru, nego kao simbolu. Dragan, bar generacijski gledano, Dragan Mance je sve što neko ko želi da postane dobar čovek, treba da se ugleda na njega. Ta strast, to dečačko predavanje trenutku, ta želja da se prevaziđu sopstvene mogućnosti, ta spremnost da se ne pogine na terenu, nego da se trči brže od brzine, je nešto što nikad više nisam vidio ni kod jednog fudbalera, uključujući i Mesija i Ronalda trenutno. To ne mogu, ja ne mogu svoje deci, to nisam mogao da objasnim. Ja i dan danas naravno nosim majicu Dragan Mance, iako imam deda, imam unuke i tako dalje. Znači, to što sam ja mogao da vidim u ponašanju Dragana Mancea je nešto što bi ja ostavio svojoj deci u amanet i unucima kad budem napuštao ovaj svet. Budite kao što je bio Dragan Mance na terenu. Samo 23 godine imao. Neverovatno kako je to karizma bila. I koliko je... Mislim, to opet da. Treba ljude da razumiju. Znači, ne može to svako da... Ne može to niko, a ne svako. Da. Pazite mi, pun je ona... Živković izašao iz vojske, nemaš snage za 10 minuta. Mi dobijamo 4-0 u Beogradu. Mi tamo gubimo 100-0. Dragan Mance trči po terenu baš kao parni valjak. Daje go sa 60 metara. Znači, vraća veru u život, u smisao postojanja, u klubske boje, u razlog zašto voliš, ne fudbal, nego zašto uopšte voliš. Taj krik na kolenima kad Dragan Mance da go, ta podrška sa igračima kad se primi go, ta želja da se stalno ide napred, da to nije neki besmisleni aktivizam nekog, kako bih rekao, slepo, strasnog čoveka željnog pobede ili gola, ta vrsta saradnje u ekipi, ta spremnost, to su osobine, ljudske osobine koje danas nedostaju u ovom vremenu.
A ne fudbalske. Naravno da je bilo boljih centraforova i u tada od Dragana Mancija i pitanje je da li bi on bio Inzaghi ili bi mit, možemo tako, da kažemo danas. Da. Znači to što je Dragan Mancija ostavio iza sebe, po meni u ovoj emisiji treba reći, možda i nije toliko fudbalska baština koliko je to ljudskost jedna koja danas strašno nedostaje čitavoj ovoj epohi, ne ni samo Beogradu, ne ni samo našoj zemlji, a posebno svetskom fudbalu. Da. Neprevaziđena harizma. Neprevaziđena. Kažem, i dan danas na tribinama vi čujete više kliču Draganu Manciju nego nekim momcima koji nose trenutno dres Partizana. I to je ono što mene boli, da neću sad da ovo nije emisija o Partizanu. Ja sam navijač Partizana koji se farba... Doćemo i do toga, samo. Ja ću ponovo, kako bih reći, voleti Partizan više nego svoju decu, kad ponovo vidim jednog Dragana Mancija na terenu. Da. A, dobro, imamo sad, ajde možda si me preduhitio, nisi dobro pogledao sva pitanja. Izvini, molim te. Zato što si malo napred. Šalim se, naravno. Pa Štreber, ja sam uvijek. Nego, upravo to, danas imamo situaciju gde su medijski apsolutno prepoznatljivi i poznatiji članovi uprave jednog i drugog tima. Nije više ni bitno koji su razlozi, da li se pišu saopštenja ili se ne znam ja šta dešava. U odnosu na igrače, prosto... Mogu da zamislim situaciju da pola tima Zvezde i Partizana prođe ispred ovog studija i da niko ne registruje da oni igraju za Partizan i Zvezdu. Znači, u ono vreme pojma nismo imali ni ko vodi klub, govorimo o funkcionerima, ni šta, ni kako, ali su se igrači znali. To je prosto jedna neverovatna stvar, Đorđe. Kako objašnjavaš to? Pa to je, kako bih rekao, to je promena paradigme. I sport i fudbal više nisu mesto na kojima si ti postaješ bolji čovjek. I navijači više nisu ljudi koji se identifikuju sa jednom ekipom, sa jednim klubom, sa jednom grupom ljudi koja svedoči jednu određenu vrednost i način kako se ona realizuje. Nego su postali neprijatelji, postali su suparnici, postali su konkurenti na tržištu. I to je nešto što preti da inače uništi fudbal, mislim, pored kladionica i tako dalje, i tako dalje. I ja, eto, kao Partizanovac koji trenutno nije, kako bih rekao, radostan stanjem i u Partizanu i na tabeli, uopšte nemam problem s tim da li je Partizan prvi. Da li je šampion, da li je Partizan oštećen ili nije oštećen. Ja imam problem s tim što nema Dragana Mancija. Što ti momci, da li neko treba da ih motiviše i da li sami treba da se motivišu, da li oni su u fudbalu zbog fudbala ili ne znam ja, zbog očekivanog transfera, ne mogu da shvatim da ti 90 minuta ne gineš za Partizan. I ja sam možda, ja nisam trener, ja nisam strateg, ja nisam generalni sekretar Partizana, ni sportskog udruženja fudbalskog kluba, ali kako bih rekao, bio sam i sportista, bavim se raznim stvarima u kojima je potrebna strast i u kojima je potrebna lojalnost i u kojima je potrebna ideja pripadanja jednoj celini. Ja to ne vidim trenutno u Partizanu i moj problem nije trener Partizana ili uprava Partizana. Moj problem je gde se izgubila to svojstvo Partizana kao razlike u odnosu na druge sportske klubove. I ko će to da vrati Partizan? Ne moramo da te mučim u svojim odgovorima Partizana. Ja samo mogu da kažem da u ovim teškim vremenima ja sam ponosan što sam Partizanovac. No, to nije to. To je, mislim, Đorđe je mnogo toga rekao, ne bih imao šta drugo da dodam, ali teška su vremena za moj klub. Ova emisija, to jest tvoja karijera, zaslužuje jednu dodatnu emisiju, pa neću sada ići u ove detalje posle Partizana, odlazak u budućnost u Prištinu, odnos sa Milošem Milutinovićem, dalje Turska, koja je posebna priča, prosto nevjerovatno koliko si popularnost tamo stekao. To ćemo ostaviti za neku drugu priliku, ali pošto pričamo o fenomenu fudbala i evo da damo priliku, rekao smo, Đorđe je književnik, ali mnogo više i se bavio pravom tako celog života. Fudbal je često na toj nekoj granici, ivici. Možda ga i to čini zanimljivim. Mislim, imamo i tu tamnu stranu fudbala. Razne stvari se dešavaju, razni ljudi se tu pojavljuju i s one strane zakona. Pa možda, ajde da pogledamo prilog o čoveku koga ste sigurno čuli. I on je bio gost ove emisije. Eto, razni ljudi su ovde gostovali. Luciano Moggi, poznato vam je to ime, čelnik Juventusa. Da vidimo kako se on brani od Đorđe, pa ti to da nam malo onako opišeš kako ti to vidiš. Kome lei spiega, kome successo con questa storia Calciopoli in breve parole, se è possibile? Che il processo ordinario è finito praticamente senza reati, ma con un reato a consumazione anticipata. Il reato a consumazione anticipata vorrebbe significare che non potuto provare in udienza, sta scritto nella sentenza,
Per cui, e poi a consumazione anticipata vuol dire che il PM pensa una cosa, anche se non c'è la prova, praticamente porta avanti quella cosa. Cioè, uno può pensare che questo ha fatto un reato, andare con una donna, magari questo non c'è andato con la donna, però il PM l'ha pensato e quindi... E con questo sistema qui praticamente hanno buttato la Juventus in Serie B senza reati, senza reati. Pre nego što Đorđe odgovori, Rade, evo, svašta se dešava u Italiji, ali tamo malo, malo pa se sprovedu neke drastične mere. Vidimo taj Juventus koji je pojan, jeli, kao klub i sve, ali otrani u drugu ligu, pa se vi snalazite ono, i izgubite godinu dana u prihodima, u svemu, dok se ne vratite, ako se vratite, naravno vratio se. Ali evo, to je teško zamislivo ovde. U našem fudbalu je to stvarno teško zamislivo. U trenutku u kome mi živimo sad, teško ko bi bio dovoljno hrabar da neka od ova dva giganta naša pomeri u ligu niže. Tako da... Morat ćemo da živimo u uslovima koji su oko nas. Đorđe, Luciano Mođi je optužen za nameštanje utakmica, za kriminalno udruživanje, za otmicu sudije Papareste, za podvođenje prostitutki. Dobio je 7 godina pravosnažne, to je, da, presude koja je kasnije zastarela, što ko zna čime uspeo se izvuči, nije bio nijedan jedini dan u zatvoru. Kako ti deluje ova njegova pokušaj ovako laganog objašnjavanja šta je kao Ćopoli? A čuva, prisluškivali su mu 100.000 razgovora. Ne mogu da ne počnem odgovor ovaj sa aferom Šajber u srpskom futbolu, u jugoslovenskom futbolu, gde smo mi opet ispali žrtve i posle dobili na sudu, ali je bilo kasno i tako dalje. Šta hoću da kažem? Tu se radi i sada o jednom triku koji možda nije skroz u pravničkom diskursu do kraja konsekventan. Naime, radi se o takozvanoj generalnoj prevenciji. Znate, kad vi treba da napravite jedan ekstremno važan gest koji treba da ima simboličku težinu u odnosu na najširu moguću populaciju, vi birate da kaznite najjačeg, najmoćnijeg, da biste svim onim ostalima pokazali da će i oni biti kažnjeni ako bude bilo potrebe. Tako da kazniti jedan Juventus, to je primer za sve ostale, horizontalno i vertikalno, koji su u glavi smislili neku ideju da prekim putem ili nedozvoljenim sredstvima postižu neki rezultat. S druge strane, pravi se ideja Feniksa, jer svi znamo da će se Juventus vratiti već za godinu dana. Tako da, praktično, on postaje onda žrtva, on kapitalizuje taj svoj žrtveni prinos i vraća se ponovo kao veliki Feniks, kao pobednik, i svi su praktično tu dobili svoju svrhu. Vlast je kaznila najmoćnijeg, pokazala da je on ovakav i onakav, on išao u zatvor jer se to na svaki način posle amortizovalo različitim drugim mehanizmima društvenih reakcija, a ne pravosuđa i pravde. Juventus se vratio kao pobednik, posle toga 10 godina bio za redom prvak države. Tako da, ja ne mogu da kažem da je to bio dirigovan događaj ili da je to, da, uslovno rečeno, ružnim rečnikom ulice kažem na meštaljka. Ali to svakako nije dobar primer da funkcioniše mehanizam pravne države ili da će pravda stići svakoga, kako bih rekao, izvršioca krivičnih dela, pa i fudbalske moćnike. Mislim da to nije to. Rade, ti si jednom trenutku bio u Obiliću i sportski direktor i trener golmana i onda se pojavio Željko Režnatović Arkan, koga, koliko sam znam, si poznavao. Da. I imao si, rekao si mu, ja sebe ne vidim ovde. Pa onako otvoreno je da ste... Da. Ali evo taj kontakt neki. Pa te 94. godine pozvao me Ljubinko Jeftić. Oni su tada bili angažovani na Kosovu. Vodili su fudbalski klub Prištinu. I kaže, Željko bi hteo da kupi ovaj fudbalski klub Obilić. Pošto sam ja u tom trenutku bio taj neki sportski direktor, onda sam napravio kontakt između tadašnjih vlasnika Kopeneksa, gospodina Kokovića i njegovih sinova Peđe i Neše. I oni su napravili sastanak na kome su se dogovorili da Arkan uzme Obilić. Razgovori su bili jako korektni. Ja sam samo u jednom trenutku, Željko mi je rekao, slušaj, kaže, ja bih voleo da ti ostaneš da radiš ovde. Ja sam rekao, ili ima pravo izbora? On kaže, naravno da imaš. Pa ne, u tom trenutku, pa, znate, ja kažem, Željko, ja bih, evo, samo zamolio te jednu stvar. Ako već imam pravo izbora, ja ne bih da radim u Obiliću više. On kaže, nema problema, samo mi reci zašto.
ja kažem, vidi, ja sam u ovaj klub došao kao trener golmana. Došao sam sa mesta trenera golmana do direktora, sportskog direktora kluba. Sad da se vraćam s konja na magarca, da ponovo budem trener golmana u ovom klubu, mislim da nije u redu. Mogu da budem trener golmana u bilo kom drugom klubu, ali ako mogu već da biram, ja ne bih bio. On mi je pružio ruku srećno i tako smo se vrlo korektno rastali. Da, zanimljivo. Da. Evo da, pošto smo pričali, ajde da dosta o prošlosti, tako, ajde da ne završimo u tom tonu, nego dodamo malo u budućnost. Prvo da vidimo još jedan prilog šta su Svetislav Pešić, Marko Nikolić i Dejan Savić rekli u toj temi, pa da vidimo šta vi mislite. Ovo je odlična emisija, u smislu tema je odlična. Današnja generacija, realno gledajući statističkih podataka, ne samo iz vaterpola, nego i ostalih sportova, su nezainteresovani za sport. To je jedna stvar. Druga stvar, deca danas počinju da se bave sportom nepripremljena, fizički pre svega, jer se ne igraju ispred zgrade. Mi pričamo o mladima i kažemo kako tako rano odlaze, ali mi nemamo šta da im ponudimo. Ajde, pričamo kao treneri sad ovdje. Za nas nema izgovora. Infrastruktura, nema uslova, nema novca, nema. Onda idi kući, nemoj da radiš kao trener. Ne, trener mora da bude entuzijasta. Moraš da pomogneš tim mladim momcima, tu se slažem, jer oni su svi gladni. Oni hoće znanje, oni hoće da rade, oni hoće da napreduju. Ćemo Đorđe, evo da... Pa vidi da ti kažem, nije uopšte sve izgubljeno, ja to ne vidim tako. Mi sad kad pogledamo našu reprezentaciju, to su sve deca naših pionirskih škola fudbala. Mi imamo i Mitrovića i Vlahovića koji su centar forovina, Fedor Jović nije trenutno sad možda u formi i tako dalje, tako dalje. Što znači da smo mi u stanju da napravimo vrhunske fudbalere, da se ne vraćamo sad unazad. Ja imam utisak da je problem nedostatka kvaliteta u konkurenciji, ne možemo razvijati fudbal ako imamo Zvezdu i Partizan. E, a sad, zašto mi nemamo više ligu kako smo nekad imali? Da. I da li bi, kako bih rekao, u tom smislu neka ekstenzija doprinela povećanju kvaliteta i vraćanju tih starih vrednosti koje su nekad samo proizvodile kvalitet u smislu konkretnih igrača i u smislu kvaliteta ekipa? Ja ne znam, ali da smo mi dalje talentovana nacija, da mi imamo vrhunske pojedinice i vrhunske fudbalere, da ja očekujem veliki rezultat naš na svetskom prvenstvu, jer je Pixi doneo mnogo energije, mnogo vere u fudbal, mnogo vraćanja izvornim vrednostima same igre zarad raznih zakulisnih radnja ili već šta ja znam nečijih interesa. I to si je pokazao da ti momci mogu da odgovore tim zahtevima sportske igre kao što čine u svojim kolektivima i inostranstvu. Prema tome, ja sam veliki optimista zato što ja ne mogu da se pomirim sa idejom da fudbal može da izgubi ono svoje izvorno značenje koje on ima i da ono za nas postane nedostupno ovde u Beogradu. To se sigurno neće dogoditi. Ali ovde, radi ipak kvalifikovanije za to. Ovde je tema bila više, ok, jedan je Vlahović, jedan je Jović. Znači, masa dece koju izgubimo. A baš sam pričao sa Ivicom Šurjakom pre neki dan i bio je u emisiji, koji je rekao da je osnovu tog tima Hajduka, onog čuvenog od 70. do 80. kad su uzeli čak 4 titule, 5 zastupnih kupova, što je verovatno neprevaziđen rezultat jedne ekipe u tom periodu, da su to činilo njih devetorica, desetorica koji su igrali ceo život zajedno u školi Hajduka. Znači, Peruzović, on, Gudelj, šta je znam. I ako bi dovodio nekog, to bi bio Oblak ili Žungul ili tako neko ko je ekstra. Mešković. Da, da. Tako da, to je bila tema. Kako sprečiti, to jest, očigledno da je jedina budućnost da ta deca čine osnovu tih timova i Partizana i Zvezde i neke Vojvodine i drugih, a to je nemoguće, očigledno, iz milijona razloga. U današnje vreme, kada deca od 12 godina imaju menadžere, o čemu mi pričamo? To je rak rana vremena u kome živimo. Dejan Savić je rekao sjajnu stvar. Deca su nezainteresovana. A i ona koji su zainteresovana dođu sa onima koji su nezainteresovani i svi plaćaju članarinu. A ti klubovi ne mogu, ti škole fudbala ne mogu da opstanu bez tih članarina. I onda vi dođete u situaciju da morate i ono dete koje znate da je netalentovano, morate da ga gurate i na neki način kvarite onog talentovanog. Evo, ja sam u uvodu ove emisije naveo imena koji su meni bili treneri. To je da ustanete. Koji su ljudi radili sa mnom? Kaže, pa ljudi te pamte po tome što si branio penale. Pa jeste.
Branio sam penale, a postoji na Partizanovom stadionu gol u pesku. Vi se svi sećate gola u pesku. Tu su i Šole i Ćure i svi smo tu krv pljuvali i jeli onaj pesak. Tako da, šta se desilo? Moj trener je bio Vladica Kovačević. Čovjek koji je najbolje izvodio penale u bivšoj Jugoslaviji. 64 penala za redom je dao. 65. kada mu je Zlatko Škorić odbranio, on više nije šutno ni jedan. Ali ja sam posle treninga ostajao sate i sate i sa njim vežbao. To je element koji se vežba. Moraš da ga voliš i da ga vežbaš. Ne može da ti da Bog. Ne. Bog ti da do jedne izvesne granice. Ali ti to moraš da nadgradiš. Kako? Ogromnim trudom i ogromnim treningom. To je. Jasno, jasno. Polako se približavamo kraju ove emisije. Obećajte mi, pogotovo Rade, da ćemo se videti još jednom, jer kažem, nismo ni zagrebali po tvojoj karijeri. Samo jednom. Mnogim zanimljivim događajima. Možda upravo i da završimo s tom pričom, pošto ste se ovde legitimisali i predstavili, a to niste ni morali kao veliki Partizanovci. Ali vidimo šta o Zvezdi i Partizanu kažu delimično kolege Đorđeve Delivićo, Rade, tu je bio Ivan Ergić, Bane Trifunović i Srdan Golubović. Opet spoji fudbala i kulture. Meni je to Zvezda tad nešto značila. Meni su ta putovanja nešto značila i mislim da mi znače, sad kad pogledam, prošlo je puno godina, to je neko nenormalno iskustvo tih putovanja, gostovanja. Nisam išao kao huligan i više sam stvarno kao navijač. Sad mislim da toga više nema. Ne vjerujem da klijenti sad idu stvarno da kao ono nešto plaču za Zvezdu. Sve loše ili svašta loše što se nama dešava ovde zadnjih 30 godina. Da nekako se, da je prolazilo kroz te klubove, posebno kroz Zvezdu i Partizan. I da u stvari odjednom su oni umesto simbola neke lepote sporta i navijanja u najboljem smislu, u stvari se pretvorilo u nešto potpuno drugo. Baš sam rekao, sam je nevjerojatno da je bivši telohranitelj. Ja kad pričam ljudima po svetu, oni ne mogu dođu u sebi, da je bio na čelu saveza. Ima li nade? Pa ja uvek verujem da ima nade i mislim da ćemo prevazići ovo teško vreme i da ćemo doći do trenutka kada će vrednosti da isplivaju na površinu i kvalitet i da naš fudbal dođe na mesto kojemu pripada. Imali smo jednog velikog čoveka, Radomira Antića, koji je napravio kult reprezentacije. Ovog puta, 12 godina nakon našeg odlaska, ja sam imao veliku sreću da budem deo te priče. Bio sam u stručnom štabu, da. I otišli smo na svetsko prvenstvo u Južnu Afriku. Prošli smo kako smo prošli. Malo nam za sreću treba. I nepravda je bila velika. Jedan stvarno neverovatan propust urugvajskog sudije nas je udaljio, ko zna gde bi došli. Ali sada prepoznajem u ovome što je Đorđe rekao da je današnji selektor napravio tim koji diše kao jedan. I to je jedini pravi način da se mi kao nacija nadamo nečem dobrom i verujem da ćemo u Kataru napraviti dobar rezultat. Pridružujem se ovome što je rekao Rade, verujem strašno u ovo što radi Dragan Stojković Pixi i naravno mislim da dugo nismo imali tako jednu široku lepezu, jednu dugu klupu, izbor momaka koji imaju standardni kvalitet, nešto kao Kari kada je osvojio sa reprezentacijom zlatnu medalju, a da se nije znalo ko igra prvu petorku. Mislim da je sad vrlo blizu Dragan Stojković da postigne nešto što se zove prepoznatljivost igre srpske reprezentacije, a ne pojedinačni, kako bih rekao, dometi pojedinaca koji odskoče od te grupe. Inače, fudbal će preživeti, Srbija će ponovo imati Mancea, ponovo će ljudi dolaziti na stadion. To se ne može zaustaviti. Dragan Stojković ima veliku sreću da se nađe u trenutku kada su momci koji su bili svetski i evropski prvaci, ekipa kod Veljka Paunovića i kod Drulovića, Ljubinka, je sazrela i sad je došao dobar vrhunski dirigent da posluži taj orkestar i nadamo se da će biti
dobra simfonija. To je on nam pričao o Hajduku, to je taj metodologija. Znači, dugi tako. Niz godina zajedničkog igranja, prepoznavanja, kvaliteta i... Zato što dobro, Đorđe, ja bih nadalje. Đorđe je... Dobar je stručnjak. Mnogo toga može se naučiti. Od ovih amatera je jedan od dvojih. Ne, daleko je od amatera. Ništa, evo, pre nego što odjavimo, još samo pitam, gde je bilo najteže braniti, na kom stadionu? Najteže je braniti na staroj plinari. Na staroj plinari... Gde je Hajduk igrao. Gde je Hajduk igrao, ali Marakana je uvek izazov. Marakana je uvek izazov, da. Dobro, hvala vam puno što ste bili gosti u emisiji. Stvarno smo čuli mnogo toga zanimljivog. Rade se zabrinuo u početku zbog stajlinga da kažemo gledalcima da imaš povredu. Da, da, tako da, da ne pomisli si došao braniš penale. Da, da. Ne bi te stavljali pred te izazove. Hvala. Jako zavljeno da si hvala mag. Hvala na razumevanje. Da, da, da. Da. U saradnji s izdavačkom kućom Vulkan i našim gostima poklanjamo po jednu knjigu. Oni će izabrati odmah posle emisije kao uspomenu na gostovanje kod nas. Nadam se da je vama bilo ugodno. Veoma. Da. Veliko hvala. Da, imao sam nekako... Male da u posljednjih par emisija dođu gosti koji nisu baš obdareni kosom, što nije slučaj s vama. Fizijski salon Hair Lovers vam daje vouchere isto. Hvala. Tako da možete slobodno satiti da ih posjetite. I to bi bilo to uz evo obećanje da ćemo se sesti još koji put, što kaže Rade, ne samo još jedno, ovako javno, a privatno, privatno kad god. Dragi gledalci, bili su ovo Rade Zalad i Đorđe Sibinović, a vi ste gledali Sportlight.